Okej, kamere spremne. Samo moment. Posle ove dve utakmice dolazi nam ova treća utakmica koja je naravno kao i ove prve dve jako bitna za nas kako bismo ostali na ovom prvom mjestu nakon ovog prvog kruga i nadam se da ćemo sutra to uspjeti ostvariti. Što se tiče stvarno i Mladosti Doboj Kakanj, mi moramo znati da je Mladost odigrala dosta dobru utakmicu protiv Širokog, znala je da napravi dosta problema i drugim ekipama i to je radila prošle sezone, imaju kvaliteta u svojoj ekipi, tako da moramo dati jedan maksimum i biti na jednom zavidnom nivou koliko želimo sutra ostvariti povoljan rezultat. Sigurno neću moći računati na Hanžića. Tu nam je i Šerbečić koji ima tri žuta kartona i vidit ćemo kako je stanje sa Svenom Sušićem jer ima i on nekih problema, tako da je to nešto što nam sad daje malo neke probleme, ali u suštini imamo opet širok izbor što se tiče ostalih igrača. Ono što me posebno raduje je da je atmosfera odlična, da ne kažem fantastična, da se trenira jako dobro i to nam je motiv za dalje.